Da li je Brisel novim izveštajem o Srbiji zaista dao žuti karton Aleksandru Vučiću ili mu je ponovo progledao kroz prste plašeći se da Srbija ne padne potpuno pod ruski uticaj? I kakve će posledice snositi građani Srbije zbog upornog odbijanja Beograda da se pridruži sankcijama Moskvi? Na ova i druga pitanja u Fonetovom serijalu Kvaka 23 odgovara predsednik Demokratske stranke Zoran Lutovac. Dobar dan. Dobar dan. Hvala na tome što ste se odazvali našem pozivu. Predlažem po tradiciji da pre razgovora pogledamo uvodni prilog naše urednice Tamare Skroza u kojem o ovim temama govore Helena Ivanov iz organizacije Henry Jackson Society i Natan Albahari iz Pokreta slobodnih građana. Kao i obično kada je u pitanju godišnji izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije, najnoviji lošiji je od prethodnog. Ovaj put čini se da je možda i najnepovoljniji do sada. Primetbe se beleže u većini oblasti, a najgore je prošla oblast spoljne politike, u kojoj je registrovano nazadovanje zbog odbijanja Srbije da se pridruži evropskim sankcijama Rusiji. Od 2020. stopa usklađenosti naše i spoljne politike Evropske unije pala je sa 64 na 45%. Ja verujem da kroz ovako, da kažem, loše ocenjen izveštaj Evropska unija želi da pošalje poruku i Republici Srbiji i građanima Republike Srbije da je zaista vreme da se Srbija odluči. Da li želi da pristupi bloku što podrazumeva i usaglašavanje sa evropskim sankcijama Rusiji ili ipak želi da ostane na ovom nekom neodređenom putu koji može na kraju, u nekoj ekstremnoj varijanti, čak da rezultira i time da nam se pregovori zaustave ili u potpunosti obustave. Ono što se možda govori kad kažu strateško opredeljenje Srbije je Evropa, to je dobro, to je pozitivno, ali ostala retorika i akcije koja sprovodi ova vlast ili ne sprovodi, onda dovodi u pitanje zapravo u kom pravcu mi idemo. I onda svake godine u izveštaju koje Evropska komisija napiše i prezentuje se vidi i može se isto kaže to sedenje na dve stolice. Ima delove izveštaja u tehničkom smislu koji će reći neki zakoni su usvojeni, neki propisi su napisani, ali suština puta Srbije ka Evropskoj uniji fali ili idemo unazad. Odnos prema Rusiji nije jedino što se zamera Srbiji, ali je svakako nešto što je moglo da utiče na moguće pooštravanje kriterijuma i generalno oštrije ocene i u drugim oblastima. Mi smo morali da imamo bolji i jači pristup prema toj Evropi u prošlosti, da bismo dobili poverenje za izuzetke koje tražimo. Ali mi nismo na tom planu poslednjih 10 godina, nismo pokazali da mi gajimo te evropske vrednosti. Mi nismo pokazali da smo timski evropski igrač. Globalno vidimo jedan trend nazadovanja kada su u pitanju neke vrednosti i principi koji su postojali u zapadnim liberalnim demokratijama. Mislim da u tom kontekstu Srbija, nažalost, nije izuzetak, a verujem da su ovoga puta i Evropljani imali posebno rigorozne kriterijume kada su nas ocenjivali upravo zbog toga što nismo uveli sankcije prema Rusiji. Evropska unija je imala u prošlosti tendenciju da progleda kroz prste, čak u nekim slučajevima i kada je u pitanju samo pristupanje bloku, kao što je to bio slučaj sa Bugarskom i sa Rumunijom, i verujem da u tom smislu se verovatno i nama gledalo kroz prste u nekim prethodnim izveštajima, dok sada, kada smo ovako otvoreno se ne usaglasili sa Evropskom unijom po pitanju sankcija Rusiji, verovatno su i kriterijumi po kojima nas ocenjuju bili rigorozniji, da ne kažem možda i realniji. Kako god da okrenemo, ovaj i ovakav izveštaj pokazuje da vreme polako ističe i da se bliži trenutak kada ćemo morati da odlučimo idemo li na istok ili na zapad i uopšte gde idemo. Bilo je pomena da će evropski parlamentarci zatražiti da se zaustave pregovori Srbije sa Evropskom unijom. To se na kraju ipak nije desilo, tako da mislim da je neki prostor još uvek ostao. Ali da nam se prostor sužava i da vreme ističe je definitivno i pogotovo sada nakon aktivnosti Putina u Ukrajini od ponedeljka i u toku ove cele nedelje. Verujem da će pritisci na Srbiju biti sve veći, a posebno kada se konačno bude i formirala nova vlada. Ovo je pitanje za Evropsku uniju trenutno najbitnije spoljno-političko pitanje od pada Berlinskog zida. To je jedna ogromna promena u geopolitičkom svetu koju možda mi ovde
još uvek nismo shvatili. Kao što mi nismo shvatili početkom 90. kad je pao Berlinski zid šta se dešava i kako smo kasnili sa svetom i šta sve se dešavalo od 90. godina zbog nerazumevanja u novi globalne podele sveta, tako i dan danas isto ne razumemo i ne shvatamo da ovo što poslednjih 6 meseci se ne usklađujemo ili barem nismo pokazali želju da se uskladimo, će nas koštati. I opet ćemo izgubiti godine gde ceo svet je otišao na drugom pravcu, a mi smo ostali u mestu, zakasnili, što je već i postala uobičajena priča na ovim prostorima potpunih 30 godina, nažalost. Što se tiče izbora koje očekujem da će Republika Srbija napraviti, moja pretpostavka, mada nemam uvid šta se dešava iza zatvorenih vrata, je da je verovatnije da izaberemo evropski put, ali treba naglasiti da količina podrške koju Rusija ima među narodom Republike Srbije će svakako otežati ovoj vladi ili bilo kojoj vladi Republike Srbije da zaista donese takvu odluku, jer mislim da će odluka da se uvedu sankcije Rusiji bilo kakve biti jako nepopularna među građanima Republike Srbije i mislim da je to jedan od razloga zbog kojeg postoji ovoliki trud da se nastavi sa balansiranjem između dve strane. Meni je žao što kad dođe taj trenutak, on neće doći, neće biti rečeno da to je nešto što je ispravno da Srbija uradi, da je to nešto što je ne obaveza zbog Evrope, nego to je nešto što mi želimo da uradimo, jer je to ispravno i to je biti na ispravnoj strani istorije u ovom trenutku. Nego će odgovor biti upravo tako, mi smo naterani, ili kao što je rekao predsjednik Vučić pre neko vreme, imamo pištolj na glavi i nemamo izbora. Usklađivanje sa takvom retorikom će isto biti kao da se nismo uskladili. Dobro, pošto smo videli i čuli ovaj uvodni prilog, hajde da krenemo od ovoga. Aleksandar Vučić je pre neki dan, kad mu je Žio uručivao ovaj godišnji izveštaj Evropske unije, rekao da je on saglasan sa ocenama iz tog izveštaja. Da li ste vi saglasni sa tim ocenama i da li taj izveštaj verodostojno oslikava ono kako stoje stvari u integracijama Srbije prema Evropskoj uniji? Pa taj izveštaj, kao i oni prethodni, on je uglavnom uravnotežen i vrlo je kritičan. I Aleksandar Vučić nema problema da onima koji su pisali taj izveštaj da kaže da je saglasan sa tim izveštajem. Zašto on to tako kaže? Pa zato što ima mogućnost da spreči da taj izveštaj dođe do građana. A to što će njima reći što oni sami znaju, to ne igra nikakvu ulogu posebno. Dakle, on je saglasan sa izveštajem, svestan činjenice da to što piše u izveštaju će dopreti do vrlo malog broja vrlo zainteresovanih ljudi u medijima koji imaju vrlo ograničen doseg. Prema tome, on je svestan da u izveštaju pišu neke stvari koje su tačne. Svestan je takođe da na osnovu nekih formalnih stvari taj izveštaj izgleda bolje nego kada bi se ocenjivalo samo faktičko stanje. I on nema na šta da se žali. Ono na šta bi mi mogli da se žalimo kao građani ili političari jeste činjenica da to što je zapisano u izveštaju neće dopreti do građana i oni na osnovu tog izveštaja neće donositi sud o Aleksandru Vučiću i njegove politici. On je u jednom trenutku rekao kako mu je jako važno da građani shvate da je jedina oblast u tom izveštaju koja je označena kao nazadovanje, taj deo koji se tiče sankcija. A Rusija, da su svi ostali delovi negde dobili ocenu između 3 i 4. Jer vi delite taj utisak? Ne, ja mislim da je to zavaravanje, zamazivanje očiju. Dakle, ovo je izveštaj o napretku. Ako vi u izveštaju o napretku nemate ni slova o napretku, onda je taj izveštaj negativan. Dakle, ako vi u izveštaju o napretku pišete o nazadovanju u oblasti spoljne politike i stagniranju u drugim oblastima i ocene nisu između 3 i 4, nego između 2 i 3, onda je to loš izveštaj. Onda to pokazuje da Srbija koja se nalazi vrlo nisko ne napreduje, ne samo da ne napreduje, nego stagnira, a u nekim oblastima čak i nazaduje. Šta mislite, da li Srbija uporno odbija da se priključi sankcijama Rusiji
zbog međunarodnog prava na koje se poziva Aleksandar Vučić, zbog toga što je ucenjena iz Moskve zbog energenata ili zbog Vučićevog političkog rejtinga? Ja mislim da Vučić sve vreme u stvari nema ni spoljnu ni unutrašnju politiku, on vodi samo politiku očuvanja i unapređivanja svog rejtinga. I to je ključna stvar i to je ključni problem i cele države Srbije. Prema tome, to usklađivanje ili neusklađivanje, prolongiranje, traženje odgovarajućeg tajminga za donošenje neke odluke, to je isključivo u funkciji njegovog rejtinga. Nije u interesu građana. Evo da pretpostavimo, recimo, da je on sprovodio politiku koju smo označili u svim najvažnijim i najrelevantnijim dokumentima kao prioritet spoljne politike Srbije, a to je usklađivanje sa spoljnom politikom Evropske unije. Šta bi bila posljedica? Pa ne bi bila ništa naročito. Možda bi on lično i njegovi saradnici izgubili neki kredit u Moskvi. Ali oni moraju da budu spremni na tu žrtvu. Ali ja ne verujem da bi Moskva išla na to da uskrati Srbiji neka prava ili da uvede neke sankcije koje bi pogodile građane. Zašto bi to uradila Rusija? Zašto bi Rusija takvim nepopularnim merama promenila jedan sentiment, jednu idealizaciju koja postoji u srpskom društvu prema Rusiji? Ne, nego bi isključivo target, cilj bio, dakle, Aleksandar Vučić i njegovi saradnici. Dakle, on čuva sebe, a ne građane. Ja sam uveren da Rusija ne bi povukla potez koji bi išao na štetu građana Srbije, ne zato što uzvraća ljubav prema građanima Srbije i voli građane Srbije, nego što smatra da, posmatrajući stvari u samoj Srbiji, da bi to strateški bilo loše praviti otklon od tog pozitivnog sentimenta koji postoji. Pa dobro, ali nezavisno od njegovog rejtinga, neke istraživanja pokazuju da otprilike skoro pa 80% građana Srbije protiv uvođenja sankcija Rusiji. Pa znate šta, kada gledate malo režimske medije, Vučićeve medije, kada slušate malo Vučićeve saradnike, onda je taj rezultat očekivan. Tu je ključna stvar. Zašto ti mediji nisu drugačije oblikovali javno mnenje? Imali biste drugčiji rezultat. I ovde se ne radi zašto su građani protiv uvođenja sankcija. Normalno su protiv uvođenja sankcija koje će pogoditi običan narod u Rusiji. Ali to se ne radi o tome. To nisu sankcije kakve su nama uveli pa i sami Rusi. To su bile opšte sankcije gde je i ceo narod bio pod udarom tih sankcija. Ovde imate nekoliko paketa tih sankcija koje ne pogađaju nužno građane, narod Rusije. Prema tome, tu postoji ogromna razlika. Dakle, kada vi pripremate javno mnenje i govorite o tome kako su te sankcije usmerene protiv ruskog naroda, reakcija će biti takva kakva jeste. Ako govorite o tome kako će posledica uvođenja sankcija biti to da mi dobijemo kontrasankcije od strane Rusije, sigurno da će rezultat biti takav kao što ste rekli. Ali to prosto nije tako. Vi nemate priliku u režimskih medijima da čujete drugčije mišljenje. I zato što nemate mogućnost da čujete drugčije mišljenje, oblikuje se tako javno mnenje u skladu sa onim kako to radi režim Aleksandra Vučića. A oni isključivo oblikuju javno mnenje u tom smeru da su građani oštro protiv sankcija i vodeći tako, vi ne možete da vidite u režimskim medijima da postoji neki otklon od takvog pristupa. Bilo je možda kratkih incidenata na dan, dva, ali ponovo se vraćalo na fabričko podešavanje. Dakle, vi imate jednu politiku i medijsku politiku od koje se nije odustalo. Ta medijska politika je usmerena ka tome da mi to ne treba da uradimo. Prema tome, sasvim je prirodno da i građani na taj način reaguju u većini slučaja. Pa dobro, sad kad pominjate te medije, sva je prilika da oni o tome ne odlučuju autonomno, već da odlučuju pod uticajem direktnim ili posrednjim onoga koji drži političku moć u Srbiji. Upravo o tome govorim. Ti mediji su instruisani da vode takvu medijsku politiku. Oni da su dobili drugčiju instrukciju, prozapadnu, proevropsku,
ta bi medijska politika bila drugčija i uređivačka politika. Ali ne treba vam mnogo analitičkog duha i znanja da vi samo nekoliko dana, evo nedelju dana, samo pratite te medije, pa ćete vidjeti šta je orijentacija aktuelnog režima u Srbiji. Orijentacija je vrlo jasna i nedvosmislena. S jedne strane, retorički su okrenuti ka Briselu i Zapadu, kada sa njima razgovaraju. S druge strane, kad razgovaraju sa nekim u Moskvi, oni su proruski orijentisani, a građanima saopštavaju ono što građani žele da čuju. I takva politika ne može da na dugi rok da bude korisna po građane. Pa kad već pričamo o građanima, kako objašnjavate taj paradoks da su građani osuđuju naravno NATO agresiju na Srbiju, ali ne osuđuju rusku agresiju na Ukrajinu? Da građani, kako bi rekao, osuđuju odcepljenje Kosova, a ne osuđuju rusku aneksiju 4 oblasti u Ukrajini? Pa upravo ovo o čemu smo malo pre razgovarali, to medijsko oblikovanje javnog mnjenja utiče na takve konfuzne i protivrečne stavove. Dakle, vi imate režim koji objašnjava, koji s jedne strane u organizaciji Ujedinjenih nacija glasa za sve rezolucije koje su protiv Rusije i sinhronizovano sa Evropom i Zapadom, ali to krije od svojih građana. I prikazuje jednu jedinu otklon od sankcija kao svoju politiku. Međutim, u stvarnosti je nešto sasvim drugačije. Dakle, u stvarnosti je to jedna licemerna politika sedenja na dve stolice, gde se jedno radi u razgovoru sa Briselom, drugo u razgovoru sa Moskvom i kao posledicu toga i posledicu takve uređivačke politike medija koji su instruisani od strane režima, vi imate u tim medijima maltene kao da je Ukrajina napala Rusiju. Imate takvu retoriku, takvo objašnjenje, tako stavljanje u kontekst kao da je to bilo najprirodnije moguće što je urađeno. Dakle, to vam je nešto slično na nivou ovih afričkih plemena kada su razgovarali sa poglavicama pa su pitali, izvinite, šta je za vas loše, pokušavajući da otkriju kako oni razumevaju vrednosti dobrog i lošeg. Pa kaže, loše je kad pleme sa druge strane reke dođe kod nas, pohara selo, siluje žene, opljačka nas i ode. A dobro, a šta je dobro po vama? Dobro je kad to mi njima uradimo. Hoću da vam kažem, mi kao mala zemlja moramo da imamo neke principijalne stavove. Ako se zalažemo za teritorijalni integritet kao jedan od principa u međunarodnom pravu, onda treba da stojimo iza njega principijalno. I ova vlast se često i poziva na to da je principijalna i podržava upravo glasajući u Ujedinjenim nacijama za određene rezolucije. Ali s druge strane, u medijima i faktički i u izjavama političara, odnosno funkcionera ove vlasti, vi imate razumevanje i opravdanje za ono što se dešava. I to sve stvara konfuziju. Da li Brisel veruje Vučiću? I da li Putin veruje Vučiću? Ja mislim da ni Brisel ni Putin ne veruju Vučiću. Mislim da prosto ga uzimaju kao gotovu činjenicu, kao čoveka koji ima sve instrumente sile u svojim rukama. Tako ga prihvata i Putin, ne verujući mi naravno. S druge strane, tako ga prihvata i Brisel, pokušavajući da igra na kartu stabilokratije. Dakle, on jeste autokrata, oni ga vide kao autokratu, kao čoveka koji ne razvija državu Srbiju u pravcu uređene demokratske države, nego upravlja njom na autokratski način, ali im je stabilnost ispred demokratije. Njima je važnije da region bude stabilan nego da građani Srbije imaju demokratiju. Tako da Evropska unija, tolerišući takvu situaciju ili podržavajući politiku podrške stabilokratiji, u stvari doprinosi tome da mi u izveštajima stojimo ovako loše kako stojimo. Jer ako tolerišete činjenicu da nema demokratije, slobode medija, ljudskih prava, nema slobodnih poštenih izbora, da vam je to manje važno nego da imate stabilnost, onda dođete u situaciju da u jednom trenutku, kada vam je važno da uskladite spoljnu politiku, onda je nešto što bi bilo prirodno,
a to je da uskladite i spoljnu politiku, s obzirom da ste uskladili unutrašnju politiku sa standardima i nekim vrednostima. Bilo bi sasvim logično da onda uskladite i spoljnu politiku. O tome ne bi bilo kakve rasprave. To ne bi bila tema. Ali, pošto vi tolerišete sve to što ne treba da tolerišete, a to znači tolerišete da se ne usklađuje unutrašnja politika sa standardima Evropske unije i da vam je to manje bitno, onda dobijete kao rezultat da se ne usklađuje ni spoljna politika. Uoči ovog izveštaja bila je nagoveštaja iz raznih evropskih predstavnica da bi Srbiji mogli da budu i suspendovani pregovori sa Evropskom unijom. To se ipak u ovoj fazi nije dogodilo. Ali odmah posle objavljivanja izveštaja stižu nam i poruke iz Evropskog parlamenta da bi mogli da nam budu uskraćeni pristup IPA fondovima u slučaju da se ne uskladimo sa Evropskom unijom, sa spoljnom politikom. Šta to praktično znači? Kakve posledice bi proizvodilo za život građana u Srbiji? To bi bilo loše za građane Srbije i mislim da takve poruke nisu dobre kada stižu iz Brisela. Mogu da budu dobronamerne, ali nisu dobre. Jer time se šalje poruka da im je u Briselu mnogo važnije usklađivanje spoljne politike nego to da li je Srbija uređena demokratska država ili nije. Mislim da te poruke takođe nisu dobre, jer ako budu, pogotovo što dolaze od ljudi koji pripadaju istoj porodici partija u kojoj pripada SNS. A ti ljudi su dolazili ovde kod nas u Beograd, pa su hvalili Vučića, pa su hvalili napredak Srbije. I onda kada je on hvaljen za nešto što nije uradio i kada su mu tolerisali to što mi nemamo slobodu i demokratiju, kao posledicu su dobili neusklađivanje spoljne politike, onda sad ajde da pretimo Srbiji. Pa izvinite, nemojte da pretite Srbiji. Pretite onom koga ste podržavali, to je Aleksandar Vučić i njegov SNS. Vi ste u istoj porodici partija. Vi ste do juče i u Evropskom parlamentu branili SNS i Aleksandra Vučića i izdizali ga. Ako se bilo kakva pretnja upuće, ona ne sme da bude upućena građanima Srbije, nego upravo onima koji su odgovorni što smo u takvom stanju. Mislim da bi bilo jako loše uopšte govoriti o suspenziji, jer je to bi proizvelo jako loše i teške posledice. Bi to značilo kada suspenzija recimo istekne, da bismo sve iz početka morali ponovo da prolazimo neke teške, komplikovane procedure. A uskraćivanje IPA projekata, predpristupnih, odnosno fondova, takođe vrlo bi štetno bilo za Srbiju. To je ozbiljan novac koji služi Srbiji za razvoj. I to su stvari koje bi bilo vrlo loše. I nisu samo u pitanju predpristupni IPA fondovi. Tu su u pitanju je i ukidanje jednostranih povlastica koje mi imamo u komunikaciji sa Evropskom unijom. Dakle, mi imamo neke jednostrane povlastice koje bi mogle biti ukinute, koje se tiču, recimo, izvoza poljoprivrednih proizvoda, recimo toga, ili izvoz voća i povrća. I kad pričamo o ovome građanima, sad to može da zvuči previše apstraktno, ali to je vrlo konkretno. Mi građanima moramo da kažemo da to nije ništa apstraktno, da je to u pitanju naša komunikacija, naših poljoprivrednika, da li će moći da izvoze voće i povrće u Evropskoj uniji po povlašćenim cenama i u povlašćenom položaju ili ne. O tome se radi. Radi se o tome da li ćemo mi dobijati neki novac koji ne dobijamo zato što ne napredujemo dovoljno brzinom. Mi smo samo u periodu od, čini mi se, 12. do 20. izgubili preko 1 milijardu evra koje smo mogli da imamo da smo bili deo porodice evropskih zemalja. To je ogroman novac. Da li Srbiji preti samoizolacija? Pa ja mislim da je to realnija opasnost od izolacije koju bi nam neko drugi uveo. Samoizolacija je niz pogrešnih poteza koji će nas dovesti do toga da prosto svi dignu ruke od nas. To je izvesnije nego ovo drugo. Mislim da je za Evropsku uniju bolje da pristupi sasvim drugačije Srbiji. Da pre svega povede računa o unutrašnjem
procesima unutar Srbije, da podstiče demokratizaciju Srbije, da građanima Srbije više govori o tome kako će se zajedno sa Evropskom unijom Srbija izboriti sa energetskom krizom, kako će se boriti sa zaštitom životne sredine i kako ćemo se zaštititi od trovanja, nego da govori o tome koliko je važna spoljna politika i usklađivanje. Jeste važno. Mislim da je Vladimir Međak našao da se u ovom izveštaju čak 57 puta pominje Rusija. I to je ono što taj disbalans u očekivanjima. S jedne strane imate Brisel koji očekuje pre svega odnos prema Rusiji da se reguliše, a građani Srbije očekuju nešto drugo, da im se reguliše unutrašnje situacije, da dobiju slobode i prava koje im pripadaju i neku sigurnost u svakom smislu te reči. Da ne odemo sad mnogo u digresiju, ali od ruskog napada na Ukrajinu realnost u Evropi se promenila. Mnogi je porede sa vremenom pada Berlinskog zida. Evropa se postrojeva i vidi samo dve teme. Vidi, naravno, s jedne strane sankcije Rusiji, s druge strane vidi traženje jednoglasnosti unutar ostalih zemalja u Evropi i naravno brine o energetici. Dakle, teško da će sad oni mnogo razmišljati dok grmi oružje, da će mnogo razmišljati o demokratiji. Teško, nije problem, to je sasvim opravdano što ste rekli. Dok grmi, teško da će ko razmišljati o demokratiji, ali mi smo došli u situaciju da nisu razmišljali o demokratiji nikada nije grmelo. To je dovelo do toga da sad kad grmi, mi nemamo usklađenu spoljnu politiku. Jer da su vodili računa dok nije grmelo, mi bismo sad imali spoljnu politiku usklađenu i ne bi bila tema Rusija, nego bi isključiva tema bila energetska stabilnost. Da ste na Vučićevom mestu, da li biste uveli sankcije Rusiji i šta mislite, da li će se on na kraju za to odlučiti? Dakle, ja da sam na Vučićevom mestu ne bi došao u ovu situaciju, da me to pitate. Dakle, mi bismo imali sada uređenu demokratsku državu koja je uskladila svoju unutrašnju politiku sa standardima i vrednostima Evropske unije, pa samim tim i spoljnu politiku, tako da se to pitanje ne bi ni postavljalo. Sljedeća tema je naravno Kosovo. Jeste vi upoznati sa sadržinom ovog nemačko-francuskog predloga? Nažalost, samo onoliko koliko je procurelo nešto u medijima. Nisam vidio taj dokument. Ako je tačno da u njemu stoji mogućnost ubrzanog prijema Srbije u Evropsku uniju, u slučaju i ozbiljne finansijske podrške u slučaju da prihvati ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. Da li biste vi tu takvu ponudu prihvatili? Opet dolazimo u situaciju da ja odgovaram o jednom pitanju do koga sigurno u takvu situaciju ne bi došao da sam vodio politiku. Dakle, ono što je potrebno za Kosovo, nije lako odgovoriti sa da ili ne ili prostim rečenicama na ovako kompleksna pitanja. Dakle, za Kosovo je potrebno da se vodi paralelno normalizacija između Beograda i Prištine, koja podrazumeva potpuno normalno komuniciranje, kretanja ljudi, robe, kapitala, usluga. I na drugoj strani, paralelno s tim, normalizacija i izgradnja uređene demokratske države. Samo uređena demokratska država može da rešava pitanje poput statusa. To ne može da rešava autokrata, to ne može da rešava neko mimo građana i parlamenta i mimo ustava. Znači, to su stvari koje predstavljaju jedan okvir. Sad će neko reći, pa nemamo mi vremena za to. Imali smo 10 godina. Zašto se umjesto tih 10 godina da se radilo na normalizaciji, radilo se na komplikovanju? Pitanje statusa uopšte ne bi bilo na dnevnom redu da smo mi normalizovali odnose. Koga bi interesovalo to? Mi bismo imali normalnu komunikaciju uređene države i onda bi tema bila sledeća. Kako etničko pravo uskladiti sa istorijskim pravom? Kako naći model da se to uskladi, da nema poraženih u jednom takvom dijalogu? Pa dobro, ali znate za ono, potrebno je dvoje za tangovi. Imam utisak da Prištinu interesuje samo status. Pa može im se, zato što je, kako vam kažem, došli su u takvu situaciju da su neki važni saveznici
došli na tu poziciju, izgubivši strpljenje. Jer da vas podsjetim, u Đinđićevo vreme, kada sam ja bio savjetnik upravo za Kosovo, poruka je bila prvo standardi pa status. Drugim rečima, postanite normalno uređena država i rešite to. Međutim, posle toga odustalo se od tog pristupa, ali ne može pristup, autokrata će to da reši, pa ćemo posle da vidimo šta ćemo s demokratijom. Takvo rešenje koje donosi autokrata bez konsultovanja građana, skupštine i šire konsenzusa u društvu, takvo rešenje nije dugoročno. A pitanje je da li će Kosovo biti Ujedinjenim nacijama ili neće, to je samo, kako da vam kažem, to je izvedeno pitanje. Ključno pitanje je da li će biti priznato ili ne. Jer ako vi priznate da, odnosno dozvolite da Kosovo bude u Ujedinjenim nacijama, onda ste vi dozvolili, onda ste time rekli ne samo da je Kosovo nezavisna država, nego da je miroljubiva nezavisna država. Jer Ujedinjene nacije mogu da budu primljene isključivo miroljubive države. Pristankom na to država Srbija pristaje da je Kosovo nezavisno i da je miroljubivo. Prema tome, to je ono što se krije iza te formulacije. U samošnjoj završnici pominjali smo razne teme spoljno-političke implikacije na svakodnevni život građana u Srbiji. Vidimo da je Beograd postao mesto učestalih poseta raznih evropskih zvaničnika i posrednika. Da li evropski sagovornici tretiraju i ovu proevropsku opoziciju u Srbiji kao relevantnog partnera? Naravno, pogotovo od trenutka od kako je ušla u parlament. Ali tretirajući nas kao stabilokratiju, to nije ni izbliza onako kako bi trebalo da bude. Dakle, kad nekog tretirate kao stabilokratsku državu takvog poretka, onda vi u stvari kažete da je vaša adresa za razgovore autokrata. Ne parlament, ne vlada, ne institucije, nego jedan čovek koji o svemu odlučuje. I to je za njih lakši put. To je put koji ide prečicom. Ali možda je i stabilniji u datom trenutku kada autokrata ima veliku podršku. Ali onog momenta kada autokrata izgubi tu podršku, cela konstrukcija se raspada. I onda bilo koja demokratska vlast koja dođe, posle njega može da postavi pitanje, izvinite, to je doneto mimo Ustava, mimo volje građana, van procedura demokratskih i može da ospori bilo šta. Za evo, možda 10 dana Srbija će dobiti novu vladu. Kako su vaše očekivanja od novog kabineta stare premijerke? Pa ja nemam apsolutno nikakve očekivanja. Ono o čemu možemo da pričamo, kakav će odnos Aleksandra Vučića biti prema tom kabinetu Ane Brnabić koji mu je podređen. Dakle, šta možemo novo da očekujemo od istog aktera? Možda ako dođe do nekih promena u njegovom odnosu, jer sada je on u situaciji da ne može više da lavira kao što je lavirao nekada. Pa da sedi na dve stolice, sve mu se jasnije daje do znanja da je to vreme isteklo. Postavlja se pitanje u takvoj situaciji kako će se on ponašati. Dakle, vlada će biti u njegovoj službi, a ne u službi građana. I tako je bilo uvek i tako će biti i sada. Pitanje je ono da li će se promeniti nešto u njegovom sagledavanju realnosti. Da li će on sagledavati realnost na drugi način, da li će za njegov rejting biti bolje da se najzad odluči kojim putem ide i da mu to znači i opstanak u političkom smislu ili ne. Sve će zavisiti od njegove percepcije sopstvenog rejtinga. Da li ćemo zaključak o tome moći da steknemo i na osnovu sastava nove vlade? Pa sastav nove vlade, ja mislim da nije toliko bitan. Svi oni koji pristanu da uđu u vladu Aleksandra Vučića, koju će voditi Ana Brnabić, pristaju da igraju igru Aleksandra Vučića. Dakle, on će da vuče tu igru i
od njegovih procena i raspoloženja ta igra će i zavisit će pravila te igre. I dobro, na samom kraju, da li verujete da će Vučić održati reč i da će na proleće biti novi beogradski izbori? I da li se Demokratska stranka u tom slučaju i priprema za te izbore? Znači, vi mene pitate da li će čovek koji je rekao da se neće kandidovati za predsjednika Srbije sa pozicije predsjednika Srbije, da li će održati reč? Gospodin Lutovac, hvala vam na ovom razgovoru i ovaj odgovor govori sam za sebe. Pratit ćemo dalje razvoj situacije, bit će prilike i ponovo da razgovaram. Hvala. Bilo je ovo Kvaka 23 i naš gost, predsjednik Demokratske stranke Zoran Lutovac, a mi se vidimo u sledeću nedelju.